Ne, ja sam bolji. Ne, ja sam bolji. Ne, ja sam bolji. Zato što mogu, zato što sam pametniji. Ja sam bolji jer znam loviti miševe. A ja imam velika kriloga. Od mene, jer ja mogu samo pjevati, a ti možeš i pjevati i loviti ribe i možeš svirati gitaru. A ti si ljepša. Ma ti si bolja ptica od mene, a ti od mene. Hoćemo igrati nešto? Može. Lovice? Može skrivača možda. Ok. Ko prvi broj? Ja. Ok. 10. Našla te. Au. Ti si puno bolja od mene. Ti znaš čak igrat skrivača. Ja sam tek počela učiti. A ti si bolja. Ti si brža od mene u letenju. A ti si puno bolja. Sovo, zašto si s golubom? Zato jer smo se sprijateljili. A zašto nisi sa mnom? Pa zato jer me lijepo dopustio. Ljubazno mi je dopustio da živim s njim u drvetu i sad sam s njim. Ti si bolja od mene. Ne. Ti si bolja ptica od mene, Čapljo. Ti imaš više boja na sebi i znaš loviti ribe. A ti znaš loviti miševe, sigurno, a duplo si ljepša, a sigurno onda znaš i loviti ribe. Opa, hvala. Pogledaj, tamo su, evo eno sove i goluba. Da, vidim. Idemo do njih. Možemo li se družiti sa vama? Može. Ok. Čega ćemo se igrati? Hoćemo lovice? Može. Ti loviš. Probali se ipak družiti s vama? Možeš. Ajde, dođi. Već? Šta ćemo raditi zajedno? Da. Ćemo se igrati lovice? Ti loviš. Ti loviš. Ti loviš. Vidi kako se lijepo igraju. Mogu ti igraš s vama? Može. Čega ćemo se igrati? Svirača. Može. Ko broj? Leo. Ajde, nema broj. 1, 2, 3, 4, 5,